Zdravo, došli ljudi na kanal, nastavljamo da snijamo skrivene poruke u GTA San Andreasu, a mi se nalazimo evo ovde. Ovde, šta tu ima zanimljivo? Sad ćete da vidite. Znači, kao što možete da vidite, ovde piše Snake Farm, znači nešto piše. Sad ću vam reći šta je to. Znači ovo izgleda kao na neku farmu, ovde su neki boksovi, kavezi za kerove, za krave, otkud znam, za šta, nema ništa unutra. Ovde je neka kućica. Snake Farm, kad ukucate na Google ili YouTube-u, izaće vam jedna pesma koja se zove baš tako Snake Farm, koji je u ritmu... kaubojskom ritmu, znači ta vrsta muzike i to je ta skrivena poruka, ja ne znam zašto je to uopšte i ubacio Rockstar, ali verovatno da podsjeti da je ovde nekad, da su ovde nekad prolazili kaubojci i tako to. Gledate li vi kaubojce? A, Boškić, gledaš ti kaubojce? Šalim se ljudi, ovde imamo neki autić. Idemo na drugu skrivenu poruku. Evo nas ljudi, stigli smo do druge skrivene poruke, nije mnogo udaljena od prve. Kao što možete da vidite, ovo je kao neki motel u obliku šatora, indijanskih šatora. Rockstar hoće da nas podsjeti da su nekad ovuda i živeli i kaubojci i indijanci, oni su se međusobno napadali, ko znao, kroz istoriju i oni su to hteli da ubace u GTA San Andreas. Kao što možete da vidite, tu imamo kuće, tipa ovo je napravljen kao motel, ali u suštini da pokažu da su indijanci prisutni među nama, kao i kaubojci. Tako da, ljudi, idemo na treću skrivenu poruku. Evo ljudi, stižemo do treće skrivene poruke. Kao što možete da vidite, ulazimo u jedan grad. To je stari grad u kom nema više nikoga. Znači, ko je gledao kaubojske filmove, to su uglavnom ovakvi gradovi, znači bukvalno kao jedna ulica. I tu se nalaze kuće. I da vidimo šta ovde sve ima. Videli smo da ovde ima crkva. Da, da, ljudi, iza crkve imaju grobovi. Vidimo da li ima tu nešto bitno, ovde ne vidim baš. I ovde. Da li piše nešto zanimljivo? Moguće da ima ovde nešto zanimljivo kod ovog spomenika. Nema ništa. Znači, imamo tu cveće, to je vjerojatno zbog groblja. Kao što možete da vidite, ovaj grad je jako, jako zanimljiv. Ovde mene podsjeća, ne može nigde da se uđe. Tu su uglavnom bile, uglavnom šta je imao taj grad. Imao je kafanu gde su ljudi išli da piju viski. Ili pivo, nebitno. Imali su šerifa. Šerifa. Samo da vidim gde je njegova kuća, verovatno ovde gde je i ovo. Neki, šta je ovo, to tad nije bilo, sigurno to su oni nešto bacili. Ovo je za vodu. Znači imali su šerifa, kafanu i motele za prenoćište i to je to. Ustali sve bile kuće i to je to što se tiče ovih skrivenih poruka. Verovatno ste ih prolazili više puta kroz ovo, znate gde se nalazi sve to, tako da nisam želao da pokazujem na mapi gde se to nalazi. Tako da, to je bilo to ljudi za ove skrivene poruke, nadam se da vam se svidjelo, ako jeste lajkujte, komentarišite, šerujte i tako to. Ljudi, veliki, veliki pozdrav!